točno napokon ovaj projekat te energetske efikasnosti za zamjene stolarije i još nešto što treba se raditi u Domu kulture, tako da mogu da budem zadovoljan da ćemo do kraja godine rešiti stolariju i u turistički birot i u pozorištu u Domu kulture, dole turistička organizacija, galerije, tako da zaista mislim da će do kraja godine da i ova naša zgrada zaliči mnogo lepše nego što je bilo do sada. Sad su ljudi dolazili, u pitanju je taj neka korporacija Mito, trebalo bi do kraja godine da se to završi, oni su sad došli, prvi put su ljudi došli da pogledaju o čemu se radi, znači pa vidit ćemo, bit će tu dosta posla, morat ćemo mi da se uskladimo, svako od nas uskladimo, što im treba 6 mjeseci da to uradi, nije samo da se skinu prozori, nego da se postave u isto vrijeme i tako da je dosta posla, ih očekuje, ali nadam se da ćemo da, kao i sve što moramo, da pretrpimo te neke probleme u radu, ali da će posle toga sve biti kako treba.